Draga gospodo, dobar dan, nismo se skoro videli. Dobar dan, prvo da vam poželim dobro zdravlje u novoj godini i šampionske pobjede gospodine Stojanoviću, Saše Nikoliću, koga se uzdamo da ova godina bude godina potpuna njegove afirmacije. Evo da čujem prvo vas. Pa, hvala vam na lepim željama. Ja bih isto rekao da je Saša u 2019. godini bio izuzetno uspešan, osvojio je mnoge turnire, prvenstvo države, neprikosnoven je borac i u boksu i u kickboksu, znači nije izgubio ni jedan meč na domaćem ringu, na međunarodnoj sceni je ostvario izvanredne rezultate, svuda gde se pojavio u kickboksu, Balkan Fest, Beograd, mnogim turnirima, sve osvojio zlata. U boksu je takođe u Zagrebu, u Mostaru osvojio na evropskim turnirima zlatne medalje, u Subotici bronzanu. To zbog one povrede. Povrede noge. I zadnja zlatna rukavica u Leskovcu u finalu sa Bosancem, tu je bilo preglasavanje 2-1. Taj meč je izgubio u finalu, osvojio srebrnu. Tako da je godina bila uspešna, to je pratio i selektor seniorske reprezentacije sve njegove rezultate, on je sada od nove godine... E, o tome ćemo da vas prekinemo, o tome ćemo malo kasnije. Ovako, kao čovjek koji je, da tako kažem, poslao u svet mnoge šampione, da se ne vraćamo i podsjećamo. Ajde, pod navodnicama, Saša je, ima izuzetan materijal da jednog dana bude neko ko će nas na najbolji mogući način predstavljati u svetu. Jeste, svi mi treneri... Šta kaže vaše stručno oko? Svi mi treneri možemo se hvalimo da je neko nekoga stvorio, u stvari Bog daje, on je prirodno obdaren, talentovan, drugo što i te fizičke predispozicije koje ima, visok je 197, težak 103 kilograma od muskule, znači nema na njemu salo, brz je za tu svoju kategoriju super tešku. Jedinog konkurenta koga ima sada u seniorskoj konkurenciji, to je Babić, koji će zajedno biti na pripreme sada sa Sašom, što mi je veoma drago. Te pripreme vodi kubanski trener, Milan Piperski je selektor, a Kubanac je došao da bude trener sada naše reprezentacije. Ove bazične pripreme su u Igalu, u Crnoj Gori. To su pripreme za kvalifikacione turnire za olimpijske igre. O tome ćemo tek pričati. Ono što želim još da vas pitam, pa ću onda se Sašam. Imam utisak, pratim srpski boks, jugoslovenski boks, to vi znate. Imam utisak da se boks počeo da budi u Srbiji, evo i ove pripreme su dokaz tome. Već imamo neke boksere koji idu na velika takmičenja. Dakle, dolaze neki naslednici onih velikih boksera. Jeste, sada je predsjednik Saveza Nenad Borovčani, koji je bio prvak Evrope profesionalni, eto imao sam čast da njega vodim na Evropsko prvenstvo, na biturski pobednik, ja sam bio njegov trener u omladinskoj reprezentaciji, imamo izvanredne odnose s njim, on je dobar momak, obezbeđuje sredstva da bi bilo priprema, znači nešto to svi znaju, koliko para, toliko muzike, tako da... Boks je bio u krizi zato što nije bilo sredstava, bio je izbačen iz finansiranja olimpijskog komiteta, tako nije bilo para. Sad imamo i ligu. Ima i liga, tako je. Saša je imao ponudu da boksuje za Loznicu i... Potom, potom, ima vremena. Sale, prošla godina ti si tu eksplodirao, mada... I ono kad je tad Kačar bio u Pirotu, on te već video, da tako kažem, Peda i Kačar su dobri prijatelji. O tome će nakon drugom prilikom, neću da podižem tu dilemu, da li treba jedno ili drugo. Ti imaš svoje razloge zbog čega i kickboks, zbog čega i boks, ali o tome ćemo drugom prilikom. Ja imam svoje mišljenje o tome, ali tek ćemo da razgovaramo. 2019. je i u jednom i u drugom sportu, mada su brat i sestra, tako kažem, imao si dobre rezultate, Pedik je već rekao. Šta je to što te podizalo? Ja znam da ti odlično treniraš, da si dobar momak, da si dobar đak i to su neki preduslovi za tvoj napredak dalje.
Pa, 2019. je prošla odlično. Postao sam prvak države u boksu i u kickboksu. Mečeve radim u boksu i kickboksu zato što u mojoj kategoriji nema mnogo protivnika, pa moram da radim oba da bi sticao iskustvo. Tako sam stekao iskustvo i sad nema... Koji meč izdvajaš kao meč gde si potpuno bio zadovoljan s ovom? Sad skoro, kad sam radio kickboks protiv Crnogorca. Šampion Crne Gore, ja imam 31 godinu. Oni imaju tradiciju, da. Opitali su me da radim protiv seniora, pošto su mi juniori predali svi. Prihvatio sam i nakutirao sam ga u prvoj rundi. Ovo je Bosanac, gde se lomilo, na kraju si pao, da tako kažem, možda i fizički, je bio pravi ispit tvoj. Dakle, tu je bilo skoro egal, a on je odličan kickbokser, tako da se i tu vidio neki kriterijum da ti možeš mnogo više od njih. Ma, to meču me rame isto izdalo baš dosta i bio sam bolestan, nos mi je bio zapušen, nisam mogu ne da dođem do vazduha, ali nije, mogu da ga dobijem. Da. Peda je najavio Ulcin, to su pripreme najboljih boksera srpskih. Herceg Novi. Pardon, pomenuo si Ulcin zbog toga. Ne, Herceg Novi, možda sam pogrešio. Da, dobro, Herceg Novi. I to je sad prava prilika za tebe da se izmeriš, da vidiš ko je gde, selektor, rekog boks, kickboks. Imam ja svoje mišljenje, delim ga sa Kačerom i Pedom, ali o tom potom. To za tebe dosta znači. Imaćeš organizovan rad, pravi život organizovani na pripremama i to je ono prvo što doživljavaš, verujem. Si bio do sada na nekim dužim pripremama? Pa ja sam bio na dužim pripremama, ali sad mi je baš drago što sam dobio poziv da budem na pripremama sa seniorima, baš sa našom elitom boksa. Ti imaš još pravo za omladince, za juniore da boksuješ, ali tako? U kickboksu sam prešao senior, mladi senior, a u boksu, da, u kickboksu sam i dalje junior. I ove cele godine. Dobro, ajmo, bit će takmičenja, obično to ide pitanje. Krenula je ova nova godina, čemu se nadaš, Stale? Pa ništa, kao i prošle godine, ove godine isto, da budem prvak države, da ostanem u reprezentaciji, u kickboksu. Na kraju godine ima svetsko prvenstvo. I nadam se... U kickboksu? Da. Šta je sa desnom nogom, zglobom? Noga je dobro, dobro. Bolje sad? Super. Dobro. Moram da kažem, Saša naišao i na dobro razumevanje Nenada Đorđevića, tako da sad imate i termine kad treba, obezbedit ćemo i kompletnu opremu. Tako da bez podrške ti i Peda ne možete sami. Mora neko da razume da u Pirotu se rodio i počinje da napreduje pravi šampion. Jeste nešto, ja bih samo dopunio, zaboravio je Saša, avgusta meseca ima Saša svetsko prvenstvo koje se održava u Beogradu, kickboksu. A da, to smo pomenjali ranije. A septembra meseca je evropsko prvenstvo za seniore do 22 godine, tako da će učestvovati i na kickboksu. Samo da razvojamo, da li je boks ili kickboks? Kickboks je avgusta meseca, a septembra meseca je boks, evropsko prvenstvo za boksere do 22 godine, a sada imaju marta meseca Paris kvalifikacioni turnir za olimpijske igre, a aprila meseca kvalifikacioni turnir, znači drugi, samo idu finalisti na olimpijadu, a sledeći turnir je avgusta meseca, to jest aprila meseca u Londonu. Ima vremena, korak po korak. Ako bude izborio status repetitivca, normalno, on je sada tek prešao u tu seniorsku konkurenciju, i ako Kubanac vidi da je on perspektivniji od Babića, ja lično smatram da jeste, jer Babić je niži 7 cm od Saše, sporije, teži, tako da nadam se da će Piro dobiti kandidata za olimpijski igre. Sale, neka da Bog prvo zdravlje, da posle sve ostalo. Sad tvoja dilema, ti poštuješ i Marijana Antića i Predraga Stojanovića i zbog jednog i zbog drugog, tu si gde si, tako da doće dan, trenutak, kada ćeš da li morati da prelomiš, ali u svakom slučaju, bilo koji da uzmeš sport, ja se nadam da ćeš biti veliki šampion. Srećan put u Herceg Novi, javi se od tu da pošalje nam neku sliku da pratimo. Pedo, hvala i sve najbolje. Hvala i vama. Sale, sve najbolje. Hvala.